Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirota pratite emisiju Oni kažu. Ovih dana svedoci smo da se u brojnim delovima grada završavaju radovi koji su započeti tokom o, ovog leta. Ovo će biti naravno samo jedna od tema za razgovor sa vašim i mojim gostom. Ja pre svega želim dobrodošli da u našem studiju, gradonačelniku Vladanu Vasiću. Hvala što ste ovoga puta našli vremena za gledalci televizije Pirota. Dobro večer, hvala i vama na pozivu. Dakle, rekao sam da ćemo pričati o, i o infrastrukturnim radovima, ali nekako čeni mi se da još uvek najaktuelnije najaktualnije, a, pardon, vaša poseta Americe. Dakle, bili ste u delegaciji koja je predstavljala a, Pirot a, u Njujorku. Dakle, to je bila poseta koju organizuje kompanija Tiger Tires. A, već ste pričali o tome i za našu televiziju, ali evo prilike malo a, šire da popričamo o tome. Kako ste generalno zadovoljni prijemom tamo? ja sam više nego zadovoljan. Dakle, imali smo priliku da sa predsednikom celokupne Michelin grupacije, razgovaramo nasamo negde oko pola sata, da bi gledalci shvatili šta je predsednik Michelin korporacije, treba reći samo da je to prvi čovek organizacije koji ima fabrike u preko 80 zemalja sveta i imaju ukupno preko 100.000 zaposlenih. Dakle, to je organizacija koja vrti novac više nego cela Srbija, Mhm. Mm i utiče bitno na svetsku ekonomiju i nije slučajno što su je pozvali u Ujedinjene nacije na samitu o klimatskim promenama jer svojim e, proizvodnjom, svojom proizvodnjom uh -huh. i narešto onima što gumama koje završavaju kao nešto što treba da se dalje upotrebljava u procesu reciklaže posle proizvodnje dakle značajno utiču i na klimatske promene. Razgovor sa takvim čovekom o fabrici, o pirotu, o pirotu kao gradu, o tome šta muči ekonomija u Pirotu je više nego korisno za ceo grad i to je bio osnovni motiv što smo mi otišli i odazvali se njegovom pozivu na sastanak u Njorku pored toga delegacija učestvovala u jednom lepom investicionom forumu koji je organizovala takođe nemetna organizacija Concordia koji je bio u Grand hotelu Hayat. bio je gost na toj na tom forumu i Marko Čadeš, predsednik mm -hmm. Prijevne komore Srbije, koji imao vrlo lepo izlaganje o investicijama u Zapadni Balkan, u investicijama u Balkanu uopšte i u Srbiju. I imali smo jednu priliku da okupimo malo pilotsku dijasporu, da, da ljude koji, čini mi se, nisu bili u prilici da se često mm -hmm. vidžaju, da ih mi okupimo, jedan radi na Berzi, u Sosite General Banci, drugi radi u Deloitte Tušu, treći radi u jednoj velikoj IT kompaniji bio je u Google-u, pa sad radi u toj drugoj. Dakle, mislim da je boravak bio više nego svrst ishodan. Koliko naši piroćanci prate iz dijaspore šta se dešava? Pa me, meni je uvek zanimljivo da prate mnogo više nego što mi mislimo. Uh -huh. Zaista. Znači, znaju gotovo do detalja šta se dešava u Pirotu. A ja sada, koliko je, o, rekli ste, pomenuli ste te zaista impresivne podatke koje se tiču cele, celokupne kompanije Mišelik. Koliko je njima značajno ovo postrojenje u Pirotu i koliko oni obraćaju pažnju na to njihovo poslovanje u Srbiji? Vrlo značajno. Dakle, po uh, govoru predsednika Mišelina, fabrika u Pirotu je vrlo značajna za njih. On poznaje dobro i ljude. On je potekao mm -hmm. iz, iz Mišelina, bio je pre toga šef logistike, sada je postao predsednik korporacije. Ja sam poznao i prethodnog predsednika Senara koji je otvorio mm -hmm. fabriku Pirotu. 2015. godine sa tadašnjim predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem. Njega sam upoznao u Clermont Ferranu. Dakle, govorio je o planovima daljeg ulaganja u fabriku u Pirotu. Veoma je značajno što će već početkom ove godine krenuti neka investicija, a sledeće godine i proizvodnja premium brenda, uh -huh. Michelin premium brenda. To je dokaz kvaliteta fabrike, ljudi, opreme, svega. Dakle, računaju na Pirotu, to je ono što je možda najznačajnije kao zaključan. Sada je bilo uh, taj uh, Tiger Tires kao deo Michelin glup, uh, grupe ključan faktor razvoja Pirata? Apsolutno. Dakle, ja mislim da je Michelin fabrika ključna, uh, ključan kao ra motor razvoja grada. Mm -hmm. Dakle, ima tu još dosta pozitivnih stvari. Koridor 10 je uticao na razvoj grada takođe i zbog zapošljavanja, i zbog povećanog broja dolaska stranaca i zbog tranzita i zbog toga što će u budućnosti veći broj ljudi raditi i zbog toga što smo dostupni kao grad, zbog toga što smo interesantni investitorima. Koridor 10 ima mnogo uh -huh. pozitivnih efekata, skoro sam dao intervju za Svetsku banku i o tome pričao, ali Mišelin je de facto najznačajniji i po broju radnika i po tome što permanentno ima velika ulaganja u, u Pirot, po tome što okuplja male i srednja, mala i srednja preuzeća интересантна mm. као koja su interesantna kao dobavljači e, i po tome što ima dobre prosječne zarade. Pored toga, dosta stranaca dolazi u, u Mišelin na duže ili kraće vreme, na obuke. Naši ljudi dosta idu u inostranstvo. Možda smo malo i dosadni, ali da ponovimo, trenutno je jedan pirozijanac direktor u Klan Monferanu u fabrici, drugi pirozijanac direktor na Tajlandu, treći direktor u Bukureštu. To, govorimo o direktorima, da, da, da. a ima još puno koji su na obukama. Dakle, Mišelin nam omogućava da imamo i, i tu razmenu znanja i ljudi sa svetom, mm -hmm. što je svakako veoma značajno. Pored toga, Mišelin je bio i okosnica uvođenja bilih odeljenja u gimnaziju, učestvuje u mnogim, mnogim aktivnostima u gradu i tako dalje, i tako dalje. Neću da zanemeram jedan sektor, mala i srednja proizveća, Do, ugostiteljstvo, tekstil, ne znam, metalski kompleks i tako dalje, i tako dalje. Ali, kada bi govorili ko je najznačajniji, ne možemo nikako da pogrešimo kad kažemo da je to Mišelin. Sada pa sa vama su bili predstavnici Pirotske slobodne zone koja svake godine praktično dobija brojna priznanja a, ne samo u Srbiji, već praktično širom sveta, najbolji u, u Evropi, najbolji u svetu. Koliko je ta slobodna zona sada kada ste razgovarali sa tako ozbiljnim privrednicima koji funkcionišu praktično na nivou čitavog sveta, utiče i na to neko pozitivno privredno raspoloženje u našem gradu. Ja sam nedavno imao priliku da razgovaram sa nekim ljudima koji se bave privredom iz drugih gradova, koji nemaju svoje slobodne zone i kod njih je poslovanje drastično drugačije. Pa ja sam skapirao koncept slobodne zone i, i poslovanje u slobodnoj zoni, čini mi se na početku mog mandata. Mm -hmm. I video sam da direktor Slobodne zone Dragan Kostić suštinski poznaje rad Slobodne zone i to prepoznaju ljudi iz ministarstva, ali se u nas za desetak, petnaest godina vodila borba za taj koncept ne samo u Srbiji, odnosno ne samo u Pirutu, nego i u čitovoj Srbiji. Aha. Kako su se menjali ministri financija, svako imao neko drugačiji pogled na Slobodne zone. Onda je bilo dosta uh, diskusije o tome da li Slobodna zona postoji u Evropskoj Uniji i tako dalje i tako dalje. I mislim da je Slobodna zona... I uz moju malu podršku, i uz moju podršku sa strane gradonačelnika i lokalne samoprava, pobedila u objašnjavanju tog koncepta. Zato je, e, na primjer, kada je Mišelin pregovarao sa vladom i kada smo potpisali memorandum o izgradnji nove fabrike, u memorandumu stavio da žele da radi u slobodnoj zoni. Zato su i, i kapaciteti koje mi u slobodnoj zoni posudimo što se tiče prostora izgrađenog i što se tiče zemljišta svi rasprodati. Zato je na kraju Slobodna zona svojim rezultatima i dobila te nagrade od strane FDI-a, odnosno Financial Times-a, kao najbolja Slobodna zona u Evropi. Nekoliko godina je prvo dobijala druge nagrade, a prošle godine mm. najbolja Slobodna zona u Evropi, čime se zasluženo pohvalio i ministar financija. I mislim da je ta, to postojanje Slobodne zone jedna velika prednost Pirota. I ono što je dobro u Slobodnoj zoni, oni stalno imaju neke nove predloge, neke nove ideje i mi smo u Njurku razgovarali o toj novoj ideji koju sam također ja podržao pre nekoliko godina, koju je podržala i Evropska unija, za koju je sada zainteresovao na Ministarstvu građevine, Ocek za infrastrukturu, Železnica Srbije, Železnica Bugarske, a to je transportno-logistički terminal. Najkraće šta je transportno-logistički terminal, to znači da mi želimo da Pirot bude tačka pretovora sa železnice na kamion i obratno. Dakle, u vremenu kada se govori o tome da su drumovi zauzeti da, da treba manje da se voze kamioni mi nudimo mogućnost da u Pirotu sa kamiona pređete na železnicu i da nastavite u Evropu železnicom Koliko će na to uticati izvinjavam se što vas prekidam ministarka Mihajlović koja je tokom leta boravila i izmeštila svoj kabinet bio je ovde na teritoriji našeg okruga i ona je pričala sada i o rekonstrukciji konačno jer je mogu slobodno upotrebiti tu reč rekonstrukcije železnice koja bi trebalo da ide sada i od Niša prema Bugarskoj granici. Koliko će to uticati na taj projekat? To će pozitivno uticati i ono što je još bolje, ministarka Mihajlović tom prilikom dovela i brodare i one koje vrše operaciju u lukama. Mi nemamo more, ali mm. imamo Dunav koji može da nas poveže sa čitavim svetom. Da. Znači, Luka Novi Sad, Luka Smederevo, ne znam, Luka Apetin, su takođe neka mesta gde možete preko morskih puteva da dođete do luke onda železnicom od te luke do našeg transportnog ključoca centra pa dalje ponovo železnicom ili kamionom. Dakle sve te alternativne vidove saobraćaja treba uvezati i staviti na mapu i mi smo tu ideju imali. Još smo moram da pričam daleko od realizacije jer tek uh, ubeđujemo eventualno neke izvore finansiranja da to treba da realizujemo. Mm -hmm. Ali za sada smo uradili studiju izvodljivosti zainteresovali ključne faktore kao što su Ministarstva i Evropska unija. Od Ministarstva financije dobili proglašenje javnog interesa i počeli da otkupljamo zemljište i da kažem polako se taj projekat realizuje. I o tome smo pričali mm -hmm. u Njurku i pričali o fabrici Tigar Tires i o gasovodu smo pričali jer je to takođe ključan energent za razvoj privrede za uh, grejanje grada i za uticaj pozitivan na zaštu životne sredine. Ode, kad već pominjete gasovod, šta će se sa tim dešavati, s obzirom na da su bile te priče o, o tom toku koji je trebalo da prati čitav koridor A10, pa da li će ući sa ove strane kod Dimitrovgrada, kod Zaječara, pa šta to? su poslednje informacije i šta će se dešavati sa gasovodom na teritoriji Pirata? Taj gasovod, južni tok, turski tok, uh -huh. to je veliki autoput. Uh -huh. I ja mislim da o tome mi kad kažem mi i grad i država treba da razmišljamo u dva pravca. To je jedan pravac, strateški za Evropu i za Srbiju, a drugi jeste povezivanje gasne, gasne infrastrukture između Bugarske i Niš. Bugari su dobili, ako sećate, pre nekoliko godina od Brisela 60 miliona eura da dođu do granice sa Srbijom. Mi sad treba da uradimo svoj deo posla, to je od granice sa Bugarskom da povežemo Niš. I da naš deo Србије, Srbije, dakle Bela Palanka, Pirod i Dimitrovgrad. Za privredu, stanovište i za toplane imamo gas. To je ono što mi treba da urđimo. Da li će južni tok, turski tok ući u Dimitrovgrad ili u u u u Zaječar, to je drugo mm -hmm. pitanje. Ovaj deo mene zanima. Po tom delu koliko ja znam neke informacije do 2023. to treba da bude urađeno. Ali ni nisam taj koji mm -hmm. koji ima potpuno tačne informacije. Ono što mi dalje radimo je ne čekamo gas i rešili smo da a, našu to planu prilagodimo i da od 1. januara 2020. godine počnemo da koristimo gas. Kako ćemo to uraditi? Tako što ćemo ostrovski snabdevati gas, odnosno cisternama mm -hmm. i, i rezervuarima. Sada se pravi projekat, studija, prilagođenje naših e, o, e, kotlova da mogu da koriste gas i naravno sve ono protiv požarne zaštite i tako dalje. Zašto je to bitno? Bitno je izbog toga što će vazduh biti bolji nego upotreba mazuta, zbog toga što je upotreba mazuta ograničena još godinu, dve, najviše tri, dakle mi posle toga nemamo energent, uh -huh. i zbog toga što je cena gasa u poslednjih nekoliko godina, to smo pratili, poprilično stabilna u odnosu na cenu mazuta. Cena mazuta zaista varira mnogo gore-dole i kad vi krenete sa projekcijom da vam mazut bude, ne znam, 34 naravno stigne do 54, to je poprilično nepovoljno za našu mazutu to planu. A cena gasa je poprilično stabilna. Dakle, više faktora ima što smo se odlučili da krenemo na korišćenje gasa za našu toplanu, iako još gasovoda ne postoji. Kad postoji, sklonite cisterne, priključite se na cev i nastavite da koristite gas. Kao što je 1. januar, to je praktično ova grejna sezona. Oće li tu, pretpostavljeno to, naravno, najviše interesuje sada korisnike? Oće li to uticati na neku korekciju cena prilikom isporuke toplotne energije? U ovom ne, a u, trenut, u, u nekom razdoblju 2020. i nadalje, ako cena gasa bude stabilna ili ako se smanjuje, onda će uticati na to da oborimo cenu za a, poslovni prostor. Znači, nešto smo već korigovali nadole, sad bi trebali još više da pojeftinimo za poslovni prostor, jer už uvek postoji velika razlika između mm -hmm, poslovnog prostora, prostora i, i privatnog. U nekoj daljoj dinamici razmišljanja prelaska na, na ovaj, biomasu, što imamo takođe u planu i što razgovaramo sa kancelarijom za javno ulaganje, onda bi sigurno išli na 24-očastovno grejanje sa istom ili manjom cenom. To je neka, neka projekcija za naredne dve do tri godine. E sada da se vratimo na te neke infrastrukturne radove u našem gradu. Zaista bili smo svedoci da se i u centru tokom ovog leta, ali i po obodu grada, vi ste juče obišli i radove u gradašnici i ove nedelje i početkom nedelje obilazili ste još neka gradilišta u našem gradu. Ovde u centru najaktualnije je ono što se dešava ovde kod Doma kulture, kod Branka Radičevića, kod samog hotela. Kako ste zadovoljni? Su ispoštovani rokovi, ljudi su ovde bili zbunjeni u startu, nema parkinga, sa taksistima znate stalno da, šta se dešava. Generalno mogu da kažem da sam vrlo zadovoljan građanjskom sezonom. Uh -huh. E sad, po pojedinačnim projektima uvek postoje neki problemi. Postoje problemi sa projektantima, pa sa samim projektima. Nekad se nešto zaboravi, nekad se nešto dogodi da kad vi otkopate, kao što je ovde bilo u Branka Dečevića, utvrdite da treba da se menja tlo, kao na primjer u, u ulici 7. juli, mm -hmm. ili treba da se menjaju cevi za to planu itd. i tako dalje, ili dolazi do nekih kašnjenja. E, nisu svi izvodjači isto i kvalitetni i dobri po rokovima. Videli ste juče prekojuče ulica Ćirali metodi je urađena baš onako da ne pretjeram, ali fantastično i to mm -hmm. 10-15 dana pre roka, a na primjer trotoari u ulici e, ne Vuka Pantelića, nego od semafora kod Rode, kako ta ulica Lava o, Tolstoja, tolstoja. izvođač iz Leskovca, jednostavno raskinućemo ugovor sa njim na pola posla. Ono što je počeo da radi, završit će. Ono što je ostalo, da ne dire više ni njeraskopove, jer slabo radi. Mm. Dakle, različiti su izvođači, to su dnevni problemi, to su praktični problemi, ali generalno kad pogledate radove, radi se u svakom delu grada, radi se u svakoj mesnoj zajednici, radi se mnogo i građanska zona je više nego uspešna. Menjali smo vodovodnu mrežu, radili trotoare, asfaltirali ulice, svuda gde se može, uključujemo i biciklističke staze jer želimo da pospešimo i taj vid saobraćaja. Dakle, zadatak projektanata je da jedan na inovativni način gleda na razvoj grada. Želimo da rešimo problem parkiranja, želimo da dođemo infrastrukturom kvalitetnom do svakog sela, Po, po, povećat ćemo obim preuzetih vodovoda, dakle želimo i seoske vodovode da preuzmemo mi. Urađena je crpna stanica Berilovac, to je najveća investicija u vodovodu zadnjih nekoliko godina, sigurno, iako svake godine vodovod ima velike investicije, uveli smo kanalizaciju u Poljsku Aržanu, u Krupac, uvodi se kanalizacije u Izvor, treba da krene od sledeće godine u kanalizacije u Berilovac. Napravili smo mala postrojenja za prišćavanje otmanih voda u Krupcu, u izvoru. Urađeno je kilometri i kilometri vod, promena vodovodne mreže po ulicama u gradu, ali crpna stanica Berilovac kao a, jedna značajna investicija od preko milijona i po eura definitivno rešava probleme za moćenja vode prilikom velikih padavina iz izvorišta Krupac. To je urađeno na kvalitetan način i to je poprilično bila onako komplikovana operacija da ljudi ne osete nedostatak vode, a tamo da menjate filtre i da inovirate celu priču. Ulazimo definitivno u, u priču o postrojenju za prišćavanje otpadnih voda i tu već možemo da krenemo i na tu zaštitu životne sredine, šta smo sve uradili. Dakle, kada govorimo o zaštiti životne sredine, treba da malo osluškujemo kakvi su problemi i u Srbiji i u drugim gradovima. Ljudi dišu loš vazduh, i to je pre svega zimi, ne samo zbog saobrećaja, nego zbog individualnih ložišta, kojih je mnogo, i mi želimo da krenemo u u to da prelaskom na gas ili sutra na biomasu omogućimo lakši priključak na daljinsko grejanje i poboljšamo kvalitet vazduha. Drugo, kvalitet voda svuda u Srbiji nije dobar, pogotovo e, voda u rekama. Koliko gradova u Srbiji imaju postrojenje za prišćavanje otpadnih voda? Zamislite svu kanalizaciju kada uđe u reku kakva nam je to voda, kakav je to životni svet. I to ide naravno i u podzemne vode i šta mi pijemo. Mi na, na svu sreću pijemo dobru vodu, ali želimo da izradimo i postrojenje za prišćavanje otpadnih voda. I onda upravljanje otpadom i kakva nam je zemlja. Dakle, mi sada trenutno što se tiče otpada imamo regionalnu deponiju, ali značajno u projektima koji slede u napređujemo rad sa deponijom, hoćemo da je proširimo, završava se postrojenje za sekundarnu separaciju, sledeće godine, nadam se, da će ministarstvo odobriti i da tu opremu ugradimo pa da vršimo sekundarnu separaciju. U projektu smo sa ministarstvom za primarnu separaciju, dakle da pored svakog kontejnera krenemo razvrstavanje otpada. Radimo projektnu dokumentaciju za, iz, za izgradnju kompostane, to je za bio otpad, i radimo projektnu dokumentaciju, što je najvažnije, za sanaciju postojećih smetlišta. Uh -huh. Dakle, ovako, ovo smetlište koje mi vidimo, koje je 30 i više godina korišćeno, gde smo identifikovali da postoji 400.000 tona otpada. I još se nalazi na ulazu u grad. Nalazi se na ulazu u grad i uvek pored reke. Da. Radi se projektna dokumentacija da vidimo koliko ima otpada, kakva je struktura otpada, da li ima metana i da li i kako možemo da je saniramo. Kad sve to budemo završili, onda je to značajno veći korak u zaštiti životne sredine i ljudi koji ovde žive nego što smo imali do sada. A i sada nismo loši, jer imamo dobar obuhvat, snabdevanje vodom preko 90% dobar obuh, obuhvat obuhvat snabdevanja ljudi kanalizacijom koliko toliko pravilno upravljanje odnosanjem smeća i tako e, dalje. Alije sad kada već pričamo o toj o, ekologiji, A, grad Pirot je na prošloj sednici skupštine opštine doneo odluku po kojoj se traži zabrana izgradnje u zaštićenim područjima malih hidroelektrana. Predstavnici organizacije odbranimo reke stare planine sreli su se i sa predsjednikom Vučićem. On im je dao slično običanje. Je li time praktično prema nekom vašem mišljenju stavljena tačka na tu priču? Pa mi smo se u jednom trenutku našli u nezgodnoj poziciji po tom pitanju ni krivi ni dužni. Znači ako se vratimo malo unazad, ne, nekoliko godina unazad, država je raspisala konkurs za izbor uh, onih ljudi od on, on, onih firmi koji će graditi male hidrocentrale i pozvali su investitore ajde ljudi gradite male mm -hmm. hidrocentrale suda po Srbiji. I to je tad bilo kao in i državni projekati dobro. I onda kada su počeli ljudi da dobijaju dozvole, uh, ovi koji su protiv hidrocentrala su perili prs na nas kao da smo mi dali dozvole. U tom, da kažem, sukobu nadležnosti ili u razmišljanju šta je najbolje i u razgovoru sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine, sa Ministarstvom za infrastrukturu i sa ljudima koji su protiv malih hidrocentrala, mi smo odlučili da u budućem prostornom planu što se tiče zaštićenog prirodnog područja obrišamo male hidrocentrale i da uvažimo njihove zahteve da od Ministarstva tražimo moratorium za izgradnju onih koji su dobili dozvolu. To po meni sad treba da reši Ministarstvo građevine i Ministarstvo zaštitu životne sredine i po meni može relativno prosto zaista da reši. Da formira jednu komisiju Zavoda zaštitu prirode koji će pregledati dokumentaciju i reći koje hidrocentrale su ok, a koje nisu. I zdravo. Znači mi sada što se nas tiče, mi smo uradili svoj deo posla i e, sa druge strane mislim da na drugim rekama van zaštićenog prirodnog područja treba graditi hidrocentrale jer je to zelena energija. Kada koristite vodu za energiju, onda vam treba manje uglja za energiju. Naravno. A kad koristite ugalj, zagađujete vazduh. Ne samo vazduh, nego čak i vode. Ali kažem da ne ulazimo sad u tu polemiku, nisam ni za, ni protiv, niti hoću nekog da branim, ni da obtužujem. Mm -hmm. Mi smo svoj deo posla uradili, sad treba država da urodi onaj svoj deo posla kao što je ministar Triva najavio da u zaštitnjim prirodnim područjima nema elektrana, a da će sa investitorima... Ali tu čini mi se postoje tu nekom im ulaženje između ministarstva ekologije, na primjer, i ministarstva energetike. Tu su nekako čudne relacije za nas koji gledamo sa strane. Pa ne bih da komentarišem, dakle ja mislim da, da, da ponovim, mi smo svoj deo posla uradili. Ljudi koji su nam pričali da male hirocentrale u zaštitnjim prirodnim područjima ne treba da postoje, Razgovarao sam sa ministrom jednim drugim uvažio i njihove zahteve mm -hmm. i predložili da u našem prostornom planu to ne postoji. I to je to. A, dobro, čisto da pomenemo po pri ovoj priči i razvoju pojedinih sela svedoci smo, ono što je meni bilo jako interesantno da su se tokom ovog leta organizovali brojne dešavanja i po pirotskim selima što ranije nije bio uh, slučaj. Ljudi se organizuju sami uh, uz pomoć grada, uz pomoć turističke organizacije koja uh, njima pomaže u tome. Imali smo jednu zaista fantastičnu trku i Outdoor Fest koji su organizovali uh, ljudi. Generalno, kako ste uh, zadovoljni tom nekom infrastrukturom? Pričali smo i o koridoru 10 obnovi tih nekih puteva koja je preuzeo da radi koridor 10. Nekako, na prvi pogled, samo čisto još ovo da kažem, kao uvertira za pitanje, čini mi se da je već nekoliko godina u najgorom stanju onaj put koji ide od Pirota ka Vavošnici. Dakle, da li će... I, i ima relativno gori od Plenarskog doma do Visočke žane. Dobro, ali ovo čini mi se da je i frekventni, i on spaja praktično i sa Leskovcem na neki način, mada sve manje ljudi se odlučuje da ide na, tako preko do Leskovca. O tome smo razgovarali sa ministrakom Mihajlović kada je boravila u Beloj Palanci. Uhum. I ja sam ukazao na to, drugi predstavnici opština su pričali o lokalnim problemima, ja sam rekao što se tiče naših lokalnih problema i lokalnih puteva, to je naša nadležnost, mi ćemo to rešavati. Uhum. Ali vas molim da rešavate ono što je regionalna nadležnost. Dakle, putevi, Uh, knjaževac, Pirot, Babušnica, Leskovac, uh, preko naravno našeg sela Blato, put od Malog mosta do Planjarskog doma, Visočke žane, do, odnosno od Visočke žane prema Slavinji do Dimitruzu. To su regionalni putevi. Tu je bio drobnjak koji je običao da će ove godine uraditi po pet kilometara. Nažalost, ja mislim da od tog običajanja nema ništa. Ne znam zbog čega, ali mislim. Znači, kad bi on svake godine radio po pet kilometara, mi bi imali dobar put. Uh -huh. I ono što stoji da od koridora 10, a to je potvrđeno od strane ministarke, da će tokom jesene biti tendri, da će se u proleće raditi te deonice o kojima već nekoliko meseci, možda čak i godina mm -hmm. pričamo, a to je mali most Kitka, taj deo će se raditi iz koridora i tu bi voleo da drobnjak nastavi od Kitke do plenarskog doma, pa onda plenarski dom, rasovci i tako dalje. Ponavljam, to je regionalni put. Dalje da se radi od Srdikovog bunara do sela i posle sela Blato, od Slavinje ka Izatovcima, dakle to je nastavak regionalnog puta od Pirota ka Dimitrovodu preko Stare planine i deo puta od skretanja za Sukovo do Sukovskog manastira i dalje ka selu Poganovo, uh -huh. gde je već opština Dimitrova. Dakle, to kad bi uradili u prođe sledeće godine, onda bi nam regionalni putni pravci bili izuzetno dobri i to bi takođe uticalo i na bolju posjećenu stare planine i na to da se ljudi vrate <kuh> bar vikendom ili leti u sela da obnove svoje kuće. Dakle, bez infrastrukture nema razvoja. Da. Kinezi su rekli, i to sam skoro pročitao i baš mi se dopalo, ako želite da budete bogata zemlja, izgradite pravo puteve. E sada, a, posljednja sednica koju smo malo čas spomenuli, protekla je u relativno mirnom tonu između opozicije i vladajuće većine. Sa druge strane, u Srbiji se sada već intenzivno priča o izborima, šta će se sve dešavati na izborima sledeće godine. Očekuje, očekujete li kako se izbori približavaju, da kažem i određeno varničenje i u lokalnom parlamentu, s obzirom da uvek kada se približavaju izbori, to je nekako bilo princip ne samo u Pirotu i u republičkom parlamentu, u svim gradovima. Pa u Pirotu nemate ozbiljnu opoziciju. Po meni, mm -hmm. još uvek. E, ti koji su sebe smatrali ili smatrali opozicijom su nalazili jednu temu oko koje su hteli da se sukobljavaju i kao što su male hidrocentrale, misleći da smo mi na to imuni ili da smo za to odgovorni ili da nećemo da uvažimo mišljenja ljudi ili stručnjaka. Kad, smo, kad su videli da u stvari nismo autistični nego želimo da uvažimo mišljenje drugih, onda su im izbijeni svi aduti iz rukava, a oni su na, to, na tome želeli čak da gradi svoju preizbornu kampanju. Uh, koalicija između koalicije za Pirot, SPS-a i SNS-a funkcioniše dobro. Kako će se sad to uh, preslikati na izbore, izborne rezultate i postizborne koalicije vidit ćemo, ali ja sam siguran da će taj format koalicije nastaviti da funkcioniše mm -hmm. i da vlada pirotnom i posle 2020. Da, očekujete li ove ljude kao, dakle iz udruženja koji su se bavili temom stare planine, očekujete li ih kao neke političke protivnike na izborima? Pa ne možete vi da gradite politiku na jednoj temi. Znači, pogotovo na argumentima koji više ne postoje. Ali to je njihov problem, mm -hmm. neću njime da se bavim. A, dobro, pretpostavljam da se vi spremate kao koalicija za Pirot za sledeće izbore. Ostalo je manje od, pa možda, u zavisnosti od toga kada će biti raspisani, ali sigurno manje od šest meseci do početka predizborne kampanje. A, ranije godine vi ste počinjali kampanju čim se raspišu izbori, jasno ste stavljali do znanja, vi ste kandidat za predsednik, a, za predsednik opštine, nekada kasnije za gradonačelnika. Da. Pretpostavljam da razmišljate i o tome kako će izgledati kampanja, hoćete li vi ponovo biti kandidat za gradonačelnika? Pa razmišljam o tome, zaista. Ja sam siguran da će koalicija za pirot napraviti dobar rezultat. To je definitivno što. Da li ćemo mi posle četiri izbornih ciklusa i četiri pobjeda ponovo pobediti, vidjet ćemo i osetit ćemo to kroz kampanju i vidjet ćemo posle izborne noći. Ali da će koalicija za pirot definitivno napraviti dobar rezultat, mislim da hoće, jer mnogo dobrih stvari iza nas stoji, Nemamo afere, nemamo ovaj neke fleke i ja sam siguran da ćemo nove ljude koji ćemo kandidovati ili deo novih ljudi da će pridobiti poverenje. E sad da li ću ja biti kandidat za gradonačelnika i, i o tome razmišljam. Zaista možda to nekom zvuči e, neskromno ili skromno i ja mislim da posle četiri izborne pobede, posle toga šta sam sve uradio ili šta je sve urađeno u, u, u vreme kad sam ja bio gradonačelnik u Pirotu da je možda vreme da se o tome razmisli područje crta. Nisam još definitivno odlučio da li ću biti kandidat za gradonačelnika. Ima u koaliciji za Pirot dosta i trenutno ljudi koji mogu da budu kandidati i novih ljudi. Paljstvo zadnjih 15 godina kažem to je u vreme kad sam ja bio gradonačelnik, naravno mm -hmm. da je to uspeh i neke fabrike i institucije i mnogo od toga države, ali se desilo da je izgrađena fabrika Mišelin u kojoj je uloženo 250 miliona eura, da je izgrađen koridor 10 koji je povezao ovaj deo Srbije sa svetom, da je veliki broj turista počeo da posjećuje grad, da, da je izgrađen mm -hmm. novi hotel. Mi smo 2011. imali 12.000 noćenja, 2005. 6. neke 5.000 noćenja, 2018. 39.000 noćenja, da smo izgradili bazen, da smo o, kao grad kupili hotel, stadion, sada smo mi vlasnik, ne hotel, neko kompleks stadion, hotel još nismo, a, da, da smo kupili dom vojske, da je urađena infrastruktura u mnogim selima u gradu, ulica Ćirila i Metodija, drugi ring, svi mostovi u gradu su renovirani, neki su izgrađeni potpuno kao novi, a to je drugi ring i mali most. Uh, Urađeni uređen, uh, trgovi, da smo od 110. 115. mesta po prosječnim zaradama pre 10 godine došli do nekih, do, do, nekih, do nekog grada u, u prvih 10 u Srbiji. Decembr bilo bio po, prvi po prosječnim. A decembra drugi, bili po prosječnim prošle godine da, da je slobodna zona dobila od časopisa iz Londona priznanje da je najbolja slobodna zona u Evropi, a lokalna samuprava je suvokcionar slobodne zone, da smo potpuno renovirali sva javna preduzeća i po infrastrukturi i po, ne znam, zgradama, da smo dosta uložili u obnovu škola, rekli smo životna sredina i ne znam šta više da, da, da kažem šta je urađena na kraju krajeva opština Pirot je postala grad Pirot. Promenili smo i status grada. Da. I sve to urazimo u, u nekom periodu dok sam ja bio gradonačelnik i mislim da, da, da su to veliki rezultati. I da je vreme da ja preispitam sebe da li mogu, hoću, želim, imam istu energiju za nove pobjede. Ali kažem, to ću odlučiti negde do nove godine i sigurno ćemo izborni ciklus ući sa kandidatom sa imenom i prezimenom. Dakle, to vam je bio princip od početka, uvek se stavlja jasno da. ko je nosilac liste. Pomenuli ste zaista dosta toga što je urađeno tokom ovih 15-16 godina sada, koliko ste već na čelu lokalne samouprave. Pomenuli ste donekle i radu u školama. Sljedeće godine očekuje nas i ta školska olimpijada, koja čini mi se bit će jedan veliki događaj u našem gradu, možda jedan od najvećih kada su u pitanju mladi ljudi. Kako ste zadovoljni kako funkcionišu škole? S obzirom da od ove godine imamo po prvi put jednu privatnu srednju školu u Pirotu, što nikada pre toga nije bio slučaj i o tome se vodila puno polemike. Da li Pirotu treba privatna škola? Da li to odloči decu iz ovih državnih škola koje imamo? Koja škola je tu najviše izgubila? Kako ste pratili sve to? Pazite, mi dajemo novac za funkcionisanje osnovnih i srednjih škola i to ne mali novac i naravno prečkolske ustanovi Čekajevo Zmaj gde takođe ima dosta napretka. I mislim da sve škole u Pirotu rade u vrlo dobrim pristojnim uslovima. Nema prosto škole gde nije uložen značajan novac, osim u gimnaziju za koju očekujemo velika ulaganja, skoro 2 miliona eura od strane Kancelarije za javne ulaganja i vlade Srbije. I, i kažem, mislim da deca rade u vrlo dobrim uslovima. Sa druge strane, ne možemo da budemo autistični na sve što se događa u Srbiji. Privatne škole postoje, privatni fakulteti postoje. Da, naravno. Njih reguliše Ministarstvo za prosvetu i obrazovanje. Da li treba da postoje, po kojim kriterijima postoje i po kojim obrazovnim programima. Oni su došli u Pirot, medicinska škola, upisala jedno odeljenje. Ja mislim da niko nije izgubio. Na kraju krajeva, oni koji žele da upišu medicinsku školu i za koji se za to opredeljuju, išli su u Niš, Zaječar, gde postoje medicinske škole. No i dalje. I dalje čak. Sad, ili, a sad može, možemo da kažemo da ta naša deca koja, koji su odlazili u druge mm -hmm. gradove su u Pirotu, pa čak i neka druga deca iz Babušnice, Dimitrova i Bele Palanke mogu doći da u Pirotu. Dakle, ne treba se bojati konkurencije, treba da imamo dobre srednje škole, dobre profile, dobre nastavnike, dobre profesore, dobre uslove, a ta privatna škola postoji, počela je da radi evo posle meseca i po dva dana, mislim da se sve sleglo i da su svi zadovoljni. Um, e sad da kada pričamo i o tome tokom vašeg mandata bilo je i dešavanje da se dom zdravlja postoje lokalni, odvojio se u odnosu na bolnicu. Ne želim zapravo uopšte da vas pitam da komentarišete poslednje dešavanje u Pirotskoj bolnici s obzirom da to nije u vašoj nadležnosti. Pominju se priče da bi to ponovo moglo da dođe do rekonstrukcije, dakle da se dom zdravlja možda ponovo priključi Pirotskoj bolnici. Prema nekom vašem mišljenju, ovaj deo koji funkcioniše kod lokalne samouprave, da li ste zadovoljni kako trenutno radi i da li je dobro da sada on ode iz grada uslovno rečeno? Pa mi smo što se tiče doma zdravlja u sličnoj poziciji kao škole. Dajemo materialne, obezbeđujemo materialne uslove za funkcionisanje doma zdravlja, ne utičemo na kadrovsku politiku što se tiče zapošljavanja, niti možemo da izdvajamo novac za, za više zapošljavanja, tamo definitivno fale kadrovi. Sada to vraćaju u okrivlje Republike. Mi smo pravili analizu koliko naš dom zdravlja duguje da pokrojimo dugove, nekih 5-6 milijona dinara drugačije nam je u gubitku, za razliku od nekih domova zdravlja koji beleže gubitke po milijardu dinara, kako će te lokalne samogure to sanirati, ne znam. Ono što je najbitnije je da briga o zdravlju bude dobra. A ko je nominalno osnivač zdravstvene ustanove, to nije po meni tako bitno. Dakle, ja bih voleo da se samo dozvoli malo više zapošljavanja lekara i bolje i veće ustavršavanje lekara. Zbog toga smo mi i te volonterske specializacije odobravali, zbog toga smo prema Domu zdravlja odobravali novac za kupovinu opreme i to ćemo nastaviti i dalje, bez obzira što nećemo biti više osnivači. Od ne znam, aprila, valjda sledećeg godine ili od 1. januara sledećeg godine Dom zdravlja prelazi u nadležnost Republike. Kada već pričamo o tim nekim konkretnim problemima, pričali smo malo čas o tim infrastrukturalnim radovima, kako se sve polako završava ti radovi koji su počeli tokom leta. Problem parkiranja u gradu je činio mi se postao jako interesantna tema. Puno se priča i o taksistima. Taksisti su i u Beogradu sada velika tema. Pirot je naravno manji grad i drastično manji grad naravno u odnosu na Beograd. Kako će se rešavati problem sa taksi prevozom što se tiče pre svega njihovog parkiranja? Svi ljudi koji dolaze u centar znaju da tokom prepodneva ima zaista dosta problema. Pa, parkiranje u centru ne treba da bude stacionarno. Dakle, dođete, parkirate se i 10 sati ste, je vaš automobil parkiran. Parkiranje u centru treba da bude dinamično, da onaj ko dolazi poslom u centar, može da nađe na slobodno parking mesto, završi posao kod vas u televiziji u opštini, u ne znam nekoj drugoj instituciji i da ode. Tu dosta zaposleni zauzimaju ta mesta iz ovih mm -hmm. institucija i dosta taksiste. Znači, što se tiče taksista, mi ćemo pokušati da ih sklonimo iz ulice Branka Đićevića ka ulici preko puta pošte i ka ovoj ulici Srpskih vladara gde smo napravili proširenje. Radimo projekat, ali To je, to je već izgradnja za sledeću godinu za parkiranje i za okruga. Dakle, tu ćemo praviti veliko parkiralište i to parkiralište na dva nivoa. Uh -huh. I mislim da će to dosta, što se tiče centra grada, rehabilitovati one koji su zaposleni. Oni će se parkirati iza okruga, a na ulici će ostati više mesta. Generalno, u Pirotu ima mnogo automobila, kao i u čitovoj Srbiji, mnogo više nego što je, ih je nekad bilo, mnogo više nego što su projektovane nekad ulice za parkiranje. Do. Sledeći neki nivo rešavanja parkinga je možda kao što to već radi u većim gradovima u, Srb... u Evropi, da, da imamo više jednosmernih ulica, a da te ulice koje proglašavamo za jednosmerne koristimo sa druge strane za parkiranje, ali treba da radimo jednu ozbiljnju saobraćenu studiju. Sada smo tu negde knap na ivici održivosti i na, nekog, uhum. na, nekom, na nekoj tačci blago haosa, ali mislim da još uvek je dobro, dobra situacija i svaka nova ulica koja se rekonstruiše ima projektni zadatak da sagleda pešačku komunikaciju, biciklističke staze i parking mesta u dovoljnom broju. A druga stvar, čini mi se o kojoj su Pirićanci puno pričali u proteklih nedelju dve, najevo otvaranja Lidla u našem gradu. Dakle, to je ne, ne, čini mi se, za 10. oktobar, dakle, praktično... 10. u 7.30. je otvaranje. Da, a, da, evo, tačnih a, informacija. I čini mi se da sada, kada se Lidl otvori, to praktično znači da ne postoji ni jedan veliki trgovinski lanac koji posluje na nivou Srbije koji ne radi ni u Pirotu. Sa druge strane imamo i neke lokalne čak, što je, čini mi se, takođe za pozitivno. Da? A, još neki su otvorani i mnogi se pitaju kao... Pa da li će svi uspeti da opstanu na jednom takvom tržištu kao što je Pirot? Kako je vaše mišljenje? Pa ja mislim da je to pitanje za njih. Dakle, da, je Pitanje, pitanje za, za građane i pitanje za nas je da imamo bolju uslugu, veći asortiman, niže cene, veći broj zaposlenih i da ti zaposleni imaju pristajne zarade. Da li će oni opstati ili ne? To je pitanje za njih. Definitivno su procenili Pirot kao dobro tržište i misle da hoće da opstanu. Ono što je e, diskusija, da li treba, da li ne treba, pa mi ne možemo nikoga da sprečavamo. Znači, slobodna, slobodno tržište roba, kapitala i ljudi. Uh -huh. Ako neko hoće da dođe u grad, nađe lokaciju, plati lokaciju, izgradi objekat, dobrodošao je da posluje. Da. U Lidlu će zaposliti 40 piracijanaca koji takođe u, neko, u jednoj kompaniji koja je svetskog nivoa, može da ti, ti ljudi mogu da idu na obuke ili da idu dalje i da neko dođe ovde. Što se tiče domaćih lanaca, kao što je, da ih ne pominjemo sada, ali ima ih i srpskih da, da, i pirutskih, ja njima želim takođe napredak. I pogledajte, ta konkurencija je uticala da su svi ovi domaći marketi krenuli u izgradnju novih objekata, proširenje svojih objekata, imaju bolje akcije što se tiče cena i definitivno svi rade. Dakle, ima tu prostora, evidentno da u Pirutu ti trgovinski lanci postoje i ta konkurencija kao i u svakoj drugoj oblasti je dobra. E sada kad pričamo o toj konkurenciji i onome što se promenilo u tom nekom periodu od 2003. kada ste postali prvi čovjek Pirota, drastično se promenio izgled grada. Dakle, kada kažem to, ne mislim samo na trgove i ulici koji su promenjeni. Praktično dobili smo u tom periodu jedno celo novo naselje, to je naselje Senja gde je izgrađeno kompletno novo, ali i veliki broj zgrada. Dakle, Pirot je pre toga bio karakterističan pre svega po tome što je imao veoma mali broj uh, zgrada. Kako ste zadovoljni kako je sve to rešeno urbanistički? Dakle, postoji komšije koje još uvijek nisu navikle da sada tamo gde je bila niska kuća, sada je tu velika zgrada. Urbanistički, kako ste zadovoljni kako je sve to... Pa mi smo pokušavali da urbanističkim planovima, pre svega su za to bili zaduženi urbanisti iz naše direkcije, rešimo na najbolji mogući način. Ali definitivno kada počnete da gradite zgrade tamo gde su bile kućina i lazite na otpor. Ali to je posljedica urbanizacije ne samo grada, nego čitavog, čitavog sveta. Sve veći broj ljudi živi u gradovima. Vi ste imali pre nekih 60 godina ako gledate popis 22-3 ljudi u gradu Pirotu, a 40 da, nešto hiljade savom... ljudi u selima. Sada imate daleko veću razliku. Sada u Pirutu imate 40.000 ljudi, a u selima imate nekakve 10.000-15.000 ljudi. Znači, došlo je jednostavno u grad, koliko? 20 i više ljudi. Ti ljudi negde moraju da stanu. Zato su i krenula ta neka prigradska nasilja, a sada sve više urbanizacija u, u smislu izgradnja zgrada. Ali to vam govori i druga stvar. U Pirutu je dosta para prošlo. Znači pogledajte svi, grad, svi stanovi koji se grade, nema neprodatih stanova. I naravno, to onda zainteresuje investitore, ali vi morate, s druge strane, da imamo omogućete infrastrukturu. Put, vodu, kanalizaciju, priključak na toplanu struju. I to izaziva velike infrastrukturalne radove, a sa druge strane, nije bez veze kad, kad se kaže da građevinarstvo pokreće sve ostale poslove. Znači, pokrećete posao da izgradite put, vodu, zato morate da zaposlite ljude, tamo ovi proizvode nameštaj, ovi proizvode prozore, prave parkete, dakle, građevinarstvo mm. okreće dosta veliki broj ljudi. Sad urbanistički, ja sam vrlo zadovoljan što smo mi izgradnjom ulice Ćirila i Metodije omogućili blizu centra grada širenje grada na urbanistički dobar način. I sada ovom novom deonicom ulice i povezivanjem na drugi ring tek ćete vidjeti za narednih nekoliko godina da će sve sa leve i desne strane što su sad poljane biti zgrade, parkovi, ulice i to treba sad urbanistički rešiti dobro. O, što se tiče ovih o, zgrada, o, tu je isto problem sa parkinzima, barem tako kažu stanari pojedinih zgrada. Može li se to nekako rešavati? Pa to, postoji propis da na svakih, ne znam koliko kvadrata stana ili na svaki stan morate da obizvedete mm. parking mesto. I naš, naši ljudi iz urbanizma ne, ne daju građevinsku dozvolu ako kroz projekat mm. na zgradu od 15, ne znam, stana nemate propisanih 15 parking mesta. Da. A... Više treba po meni sad uticati na određeni procenat zelenila, kao što rade u svetu. Dakle, Do. ako imate, ne znam, toliko i toliko izređenog prostora, morate imati toliko i toliko parkinga, ali morate imate toliko i toliko zelenila. Evo, kada već pominjete to zelenilo, očigledno je da je Pirotska tvrđeva sada potpuno promenila svoj izgled i kako je izgledala, ko se se kupljao tamo i šta se sve dešavalo tamo u odnosu na prethodne godine. U poslednje vreme tamo je zaista, tokom leta je bilo prepuno sa decom, organizovani su razni kulturni programi. Kada treba očekivati nastavak radova u onom drugom delu, dakle, da Kompletna tvrđava dobije taj potpuno savremeni oblik. A da se naravno ne diraju starije, ne kao što sam vidio u Bugarskoj, da. što su oni da. uspeli da urade. Evo, to sam zaboravio da kažem šta smo uradili ovih 15 <laughs> godina kao jednu od značenih stvari. Da. Znači, jedna od značajnih stvari jeste rekonstrukcija tvrđave kao simbola grada i prostora oko tvrđave, dakle parka mm -hmm. i pripadećeg prostora. Urađeno je dosta, urađen je park, rekonstruirane tvrđava, rasveta, ali sada treba otići korak dalje. A to znači da tamo onaj parking prostor preko puta Lukoilove pumpe treba da se sredi, da se stavi u funkciju parking prostora, da se tu uradi jedan lepo gostiteljski objekat sa arhitekturom starog pirota takođe. Dakle, ti projekti se rade i da se u samoj tvrđavi dodaju sadržaj. Da možete da imate suvenirnicu, showroom, ne znam, nov način prikaza istorije To ćemo raditi u narednim godinama. Dakle, što kažem godinama, zato što smo za to također tražili podršku u prekograničnoj saradnji, to je nekde oko 300-400 hiljada eura. I nismo u prvom konkursu dobili, taj projekat nije prošao, pa ćemo vidjeti da li da ga realizujemo iz našeg budžeta ili da ponovimo u nekom konkursu. Ali to će biti urađeno. Uh -huh. I tad će ponovo, čini mi se, skoči ta atraktivnost tvrđave i tog prostora i sada je relativno dobro. Ono što je najbitnije je da smo mi u dobroj saradnji sa Zavodom zaštitu spomenika kulture iz Niša, da imamo njihovu a, saradnju, da znamo kako to treba da se radi i to će biti urađeno. Kad sam pomenuo Zavod, da kažem da ćemo sa njima raditi projekat a, rekonstrukcije objekta Bela Mačka, što je isto veoma, veoma da, značajan objekat koji je porušen, da tako kažem, u ruševinama. Jedno od najstarijih kuće da, u gradu. Da, da ćemo sa njima potpuno a, uvažiti sve njihove predloge za sanaciju tog objekta da tražimo od njih uslove za rekonstrukciju pijace, pošto je taj prostor takođe zaštićen pod, pod kao spomeni kulture, a i pijaca treba da se rekonstruiše. Tamo imate tezge, imate onaj veliki park i ljude koji, koji vole taj deo, ali to mora da se uređuje, dakle, ta pijaca. I mislim da, da, da će imati dosta izazova i u narednom periodu. Dom vojske treba da se preuredi. Mi smo u komunikaciji sa Ministarstvom kulture i predložili smo im, sanaciju i rekonstrukciju doma vojske kao projekat koji će oni predložiti Evropskoj banci za obnovu i razvoj. Imamo prve pozitivne signale mm -hmm. da će možda to da prođe. Ako to prođe preko banke, Evropske banke, onda ćemo mi nekih 200 miliona dinara koje planiramo iz budžeta za naredne dve mm -hmm. godine preusmeriti u neke druge stvari. Radimo projekat za izgradnju otvorenog bazena, potpisan je ugovor sa, sa projektantima, sada kreće faza projektovanja, to je takođe nekde oko 2 miliona eura za naredne 2-3 godine i ne 2-3, ja mislim da znači, će u naredne 2 to biti urađeno i to su izazovi za naredni period. A, pred krajem mislim samo još da vas pitam, a... Ništa nije imalo takve amplitude i uspone i padove tokom ovih 15. godina o kojima smo pričali kao radnički, čini mi se. Radnički je imao od punog stadiona protiv Rade i Vojvodine, gde zaista igla nije mogla da padne na stadion, do činjenice kada se ode u Srpsku ligu da jedva stotinak ljudi se sakupi na stadionu. Ova sezona počela je ponovo sa određenim promenama, dakle, vratio se Dragoslav Jocić u klub da pomogne na određen način klubu, a upravo od ja pričam o tom periodu kada je on bio u klubu, dakle kada je stadion bio zaista a, prepun. A, kako će, kako vidite budućnost stranička? Sad kad su krenuli pobjede, svi su rekli, je, kao, da, ne da. ove godine, sledeće sigurno ulazimo u da. prvu ligu. Sad su se otvorile uh, ambicije za ulazak u super ligu. Pre godinu i po dva je bilo da li ćemo ući u prvu, da, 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 da li ćemo da. ostati u prvu i sad već pričamo o super ligu. Mislim da je za grad veličine Pirota i za trenutno stanje u srpskom futbolu što se tiče finansiranja da najveći teret nosi grad, sasvim jedna dobra mera prva Liga Srbije. Mm -hmm. Super Liga je zaista nešto mnogo veće i po obavezama i po novcu, to je već profesionalni futbol, ne znam koliko bi to moglo i koliko bi to trebalo da finansira grad. Ono š, gde je naš izazov ponovo što se tiče radničkog, ponovo organizacije predsednik kluba, upravni odbor. Dakle, mi imamo predsednika Zorana Nikolića, kog sam ja jedva ubedio da se vrati u futbol, koji mi je rekao, ne treba mi to, direktor sam vodovoda, ali neki moji stav je, ljudi, pa morate da radite još nešto, osim to što radite uh -huh. kao kao javnu funkciju zbog toga što kao javni funkcioner morate da pokrijete još neki deo priče. I hvala mu što vodi klub, hvala trefu što se vratio u klub on, on nam dosta znači jer ima dobre relacije u Beogradu sa futbolskim savjezom. Evo vam jedna dobra informacija, ja mislim isto ekskluzivna, na rezervni, na rezervni listi projekata preko saradnje bio je, e, bila, bio je projekat izgradnja terena sa veštačkom travom, dobio sam jučer informaciju da je prošao projekat, uh -huh. treba da se malo pregovara sa telom preko saradnje, ali mislim da ćemo to potpisati i mi ćemo konačno Imati u narodnoj godini teren sa veštačkom travom. To je teren iza Jedinstva, dakle ona livada prema toplani i prema drugom ringu, to će biti u narednim godinama možda najviše korišćen teren. radi se veštačka trava, radi se podloga, radi se oprema, mi ćemo dodati u budžetu izgradnju ograde i reflektora i stvorili smo uslove za razvoj fudbala. Ono što je izazov da decu što je moguće više animiramo da se bave sportom to je permanentan izazov. Mm -hmm. Zbog toga nam je izazov i sportski izazov, i božićna škola sportova, i teniski tereni, i streljački klub. Streljana će konačno biti otvorena u, u ovom skloništu. Konačno, kažem, jer mi nismo tu bili ništa krivi, da kažem, niti smo kočili. Sklonište nije završilo svoj deo posla da. oko izduvnih gasova. Uh, otvoreni bazen. Formira se golf klub. Da, stoji, to sam čuo, što, što je jako interesantno. Stoji, jako interesantno. Kad su meni pričali golf klub, ja kažem, šta će Pirot u golf? Ali kad malo pogledate, dakle, to je malo in. I malo se to, malo utiče na imidž grada. Pa, da, da moram da priznam da su i dosta ljudi koji rade u Tigru, u Tajersu, a koji su došli sa strane, promenili i načine razmišljanja piroćanaca i određene navike. Dakle, ti ljudi da, imaju što... neke svoje navike koje donoseš tako. na sobom. A Pa kad odete na bazen, vi mm, najviše možete da, da vidite ljude iz igra i sa strane. Dakle, dosta, bar ja kad idem mm -hmm. u nekom jutrnjem terminu, dosta možete da vidite ljude koji nisu piraćanci. I to je dobro. A, još za kraj, samo da vas pitam, uh, proteklog vikenda televizija Pirata obelažila 20 godina postojanja. Zaista hvala što ste uh, i vi bili uh, naš gost, ali evo sada da vas pitam pred gledalcima, kako ste vi generalno zadovoljni sa radnjom koju je Najbitnije je da gledalci bude zadovoljni. I ja mislim da je televizija Pirot bila jedna konstanta u informativnom programu i u onom programu koji se tiče analize, kritičke analize i osvrta na rad lokalnih samouprava u regionu. Ja vam želim da trajete i da zadržite taj nivo. Znam da rad u medijima nije lak, U proteklim godinama smo razgovarali o finansiranju medija, o, o tome da su se pojavili novi mediji, da su neki ugašeni, ali se više njih pojavilo. Da li Pirot treba da ima toliko medija? Da. Kad pričamo i sa da li treba da ima toliko prodavnica i trgovina, da li treba da ima i toliko medija? Da li treba da ima i toliko sportskih klubova? Na primjer, vi iz jedne grane sporta imate ponekoliko da. sportskih klubova, ali to je neka druga tema. Dažka. Televizija Pirot je bila konstanta u informativnom programu za čitav region, sa kvalitetnim novinarima, sa dobrim, da kažem, standardima i ja želim da tako nastavite i u buduće, bez obzira na vlasničku strukturu, bez obzira na to koje je u lokalnom samopravi, naravno da to dosta utiče na saradnju, na, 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 na neku stabilnost u finansiranju, ali ja znam da ste vi imuni na sve to <laughs> i svaka vam čast. Hvala vam što ste ovoga puta posvetili u vreme gledalcima televizije Pirat. Hvala i vama i gledalcima i sve najbolje. Poštovani gledalci, bilo ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu, vaši moj gost večeras bio je gradonačelnik Vladan Vasić, u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam naravno i pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno!